Festival muzike Sveta Etnofest održava se po 16. put, a ove godine otvorit će ga kulturni forum na temu prostori razmjena u savremenoj galeriji. Tokom tri koncertne večeri u muzičkoj školi i na velikoj terasi nastupit će umetnici iz Evrope, Južne Amerike i Bliskog Istoka. Ovogodišnja novina biće dolazak savremenih evropskih trubadura koje je Etnofest okupio u okviru projekta Trubaduri 2020. Poslednji dan festivala osmišljen je kao porodični dan, a ulaz za sve dane je besplatan uz mogućnost donacija. Detaljnije informacije o programu i izvođačima mogu se pronaći na Facebook stranici festivala. Petak 21. juna sa početkom u 20 časova imat ćemo prilike da slušamo koncerte vrsnih umetnika. Trubadur domaćin će biti Brašnjo Antal, koga znate iz mnogih formacija sa Lajko Felixom, međutim, na ovom festivalu on nastupa sam, svira citru i violu, a na bini će mu se pridružiti kao gosti pre svega dva vrsna španska, odnosno francuska umetnika. Sezona na letnoj pozornici započeće predstavom Moj deda je aut i operom Seviljski berberin, a leto će obeležiti mnogobrojne predstave kao što su Šta me snađe, u kojoj ćemo gledati Anđelku Prpić i Državni posao, koncerti Jelene Tomašević i Masima Savića, festival Summer Trip kao i mnoga druga dešavanja. Iz preduzeća Park Palić poručuju da su radili na tome da za publiku pripreme raznolik i kvalitetan sadržaj. 22. juna u subotu sa početkom u 21 čas na letnjoj pozornici će se održati jedna pozorišna komedija Moj deda je aut u izvedbi Beogradskog dramskog pozorišta. Cena karte je 600 dinara i one se mogu naći na svim prodajnim mestima Ticket Visiona ili online www.tickets.rs. Takođe, sledećeg vikenda, odnosno sledeće subote 29. juna, pred nama je jedna čuvena opera Seviljski berberin sa početkom u 21 čas, ulaznica košta 1000 dinara i može se naći na istim mestima. Osim kulturnih događaja, leto na Paliću proteći će u uživanju u prirodi i sportskim aktivnostima. Na renoviranim sportskim terenima ljubitelji fudbala, rukometa, košarke i odbojke mogu da zaigraju besplatno u prepodnevnim časovima, dok se termini posle 16 časova naplaćuju. Odmah na domak tih terena se nalazi i kompletno renovirana teretana na otvorenom, kao i teren za basket. U tom parku su postavljeni betonski stolovi za ping pong, obnovljeni stolovi i klupe, predviđeno i obezbeđeno mesto za roštilj, tako da je to zaista jedna onako kompletna i lepa atmosfera za team building, je druženje ili prosto uživanje u prirodi. Peščana plaža na Paliću spremno dočekuje sezonu. Stari suncobrani su zamenjeni novima, a bit će izneto i 20 ležaljki, navodi Radmila Šakić. Kafić Plaža Bar u saradnji sa Park Palićem posetiocima plaže nudi raznovrstan sadržaj u vidu sportskih i zabavnih aktivnosti. Organizujemo kako salsa večeri, tako i latine žurke. Sada, zahvaljujući ovim terenima koji će biti adaptirani, pravit ćemo i određene turnire, kako u tom malom fudbalu, tako i u odbojci. Često imamo u ponudi svirke. Letnja sezona na Paliću trajeće do Vinskog maratona, koji je zakazan za 21. septembar.